je novi video o jako bitnoj temi koju sam ja najviše googlala kad sam bila u fazi postraskidnih dana, slomljenog srca. I nisam life coach. Mogu samo da pričam iz svog iskustva i da vam pričam šta sam ja naučila i da vam bude lakše da prebolite dane posle raskida i da preživite raskid. Ja kad sam bila u fazi raskida, to jest kad sam bila u toj fazi da mi je srce slomljeno, ja sam imala period prosto od 7 dana kada sam non stop gledala ovakav tip videa i dosta mi je pomoglo. Googlala sam konstantno, gledala sam i na srpskom i na engleskom i prosto vam pomogne kada vam neko kaže da je vaša bol sasvim normalna i da je to faza poput bolesti i da morate da prebolite. Sad ću ja kažem par savjeta kako da vam bude lakše, kako da se ophodite prema sebi u tom periodu i kako da to prođe što bezbolnije, mada u svakom slučaju boli, u svakom slučaju ćete prvih 7 dana grliti jastup, plakati, slušati tužne pesme, kukati najboljim prijateljima i to je sve normalno. Pustite sebi 7 dana da ožalite, kao što sam rekla, kada raskinete ili kada ste ostavljeni, potpuno isto, srce vam je slomljeno i imate taj bol koji ne smete da prikrivate, ne smete da se pravite da vam nije ništa i da vas ništa ne boli i da vam je super kad prosto ste izgubili mnogo dragu osobu. Pustite, kao kad vam neko umre, imate 7 dana, imate 40 dana i posle 40 dana pojdete žito po slastičarnici i zapalite sveću za zdravlje toj osobi i završite sa tim bolom. Moj savjet je da prvih 7 dana se ponašate kao prvih 7 dana posle smrti nekoga. Apsolutno možete nositi crninu, šalim se, ali potrudite se da se ne forsirate, pogotovo ne na poslu, pogotovo ne u fizičkim aktivnostima, da odmah idete u teretanu i da se bacate na sprave. Mislim, ja to pričam iz svog iskustva. Ja prvih 7 dana znam šta me snašlo, znam da će užasno da boli, znam da ću da plačem, da slušam tužne pesme, da dosađujem prijateljima, da pričam priču krug i krug, ali pošto su oni meni jako dragi ljudi, oni će da puštaju da ja pričam kao izlapela osoba i kao da nikad u životu tu priču nisu čuli. Poenta je da pustite sebi, da budete nežni prema sebi tih prvih 7 dana. Da se ušuškate, da jedete hranu koju volite, da gledate filmove koje volite, preporučujem neki naravno sa happy endom i prosto prvih 7 dana da znate da je najgore. Posle tih 7 dana bit će vam bolje. Biće vam bolje, osjećate se malo prijatnije. Zašto? Zato što prosto naš mozak je kao mozak zlatne ribice. Mi se prosto ne sjećamo što smo dočekovali pre 3 dana i treba nam vreme da tu osobu i da količinu boli zaboravimo. Caka broj 2, ovo sam pokupila iz nekog videa na YouTube-u, zapišite u telefon stvari koje vas nerviraju, koje su vas nervirale kod te osobe. Naravno, u svakoj vezi mi trpimo određene stvari, zato što, eto, prosto smo zaljubljeni, ali svako od nas ima mane i ta osoba je imala mane, pošto smo smatramo za nepostojećem, ima mane i mi napišemo te mane u telefon. I svaki put kada dobijemo misli ka toj osobi, kada se sjećamo lepih trenutaka i ono prosto kad uzišemo, mi uzmemo telefon i pogledamo mane te osobe i bude nam mnogo bolje. Da pojasnimo, težina boli raskida ili slomljenog srca je kao da mi je neko umro. Prosto je isti intenzitet bola, isti intenzitet tuge i pomirite se sa tom činjenicom da prosto ste izgubili jako dragu osobu koja je bila konstantno pored vas. I iskreno to jako boli. Boli zato što vi ste provodili svaki dan sa tom osobom i boli istim intenzitetom boli kad vi raskidate i kad vas neko ostavlja. Potpuno je isto zato što prosto postojala je vezanost i sada ću to demonstrirati sa papirima. Pošto se ja nalazim u ovoj ateljevu, sad ću da vam demonstriram šta je zapravo veza i šta se dešava u raskidima osnovnog papira. I ovo sam videla na nekom YouTube-u i dobro, mnogo je dobro od Caka.
Znači, ovo je vaš divni partner, on je plavi, lep, a vi ste bijeli papir, vi ste bijeli, lepi. I na početku veze ulazite divni, bijeli, lepi. Ulazite u nešto što se zove veza. Ovo je veza. I kao svaka veza, vi ulažete... Bože, sve sam isprosipala. Vi u vezu ulažete dosta toga, dosta nade, maštanja, zajedničke priče, možda čak i nekretnine zajedničke, možda i ozbiljnije, i brak, i šta god. Znači, veza od 7 dana i od 7 godina je potpuno identična. Mislim, identična. Više će možda boli za nijansu ova 7 godina, možda i ne. Prosto je isto, vi se ulažete energetski, vi ulažete svoje vreme, vi ulažete svoje misli ka toj osobi i vi se zaletite. I vi ste u vezi jedno. I onda pričate mi radimo ovo, mi idemo, mi imamo zajedničke prijatelje, zajedničku možda imovinu, decu ili ko zna šta. I dobro, i ovo ste vi u vezi, sad ćemo da sačekamo malo. Naravno, nećemo da sačekati 7 dana šta se s ovim desilo, nego ćemo par minuta, ali eto, zamislimo da je to proces duži od mjesec dana. Prošlo je dosta vremena i da vidimo šta se dešava sa našom vezom u raskidu. Znači, ovo je veza i raskid deluje ovako. Sad, raskid može da bude onako malo sistematičan, a može da bude i grubi odjednom. Grubi odjednom bi ovako, a sistematičan je kao polako, ali u svakom slučaju je potpuno isto. I šta se dešava? Evo, možete da vidite na belom papiru, ostalo je dosta plavog. Na plavom papiru on je se ovdje prilično istanjio. Evo, koliko se stanjio se lako i buši. I ostao je beo. To je to. To se dešava u vezi. Znači, vi imate tragove i sećanja na bivšeg, vi prosto se emotivno tanjite i postajete krki i slabi i taj proces kada patite je sasvim normalan. Šta je potrebno da bi vi bili novčisti beo papir? Potrebno je vrijeme. Ali nemojte odmah da ulazite u novu vezu jer prosto nemate šta da pružite partneru. Pustite vrijeme da prođe jer ste emotivno uništeni i puni frustracija, kompleksa, nezadovoljstva, ranjenog srca. Znači, morate da pustite da ovaj beo papir sa ovom plavom flekom postane čist, lep beo papir, sposoban da pruži sebe cijelog u novoj vezi. Hoću da kažem da morate da se hilujete, morate da se zalečite sve svoje frustracije, rane i kad uđete u novu vezu da se 100% posvetite novoj osobi, da krenete iz početka i da ne vučete stare frustracije iz te prošle veze, iz tog bivšeg života. I možda čak i teže osobama koje raskidaju, nego osobama koje su ostavljene iz razloga što postoji mali koeficijent kajanja i možda je za nijansu teže, ali težina je prosto identična jer ste vi izgubili jako dragu osobu koja je bila u vašoj blizini. Tih prvih 7 dana trudite se da se družite što više i sa familijom i sa prijateljima i da im pričate što više i tako polako da se izvučete iz te faze. 7 dana pobrinite se o karijeri. Znači, to je vrijeme kad trebate da stanete na noge i da svu svoju energiju fokusirate na karijeru. Ta osoba više nije pored vas i vi možete da budete bolji i prosto da se trudite. Čak i malo, ja to često radim onako iz besa, da dokažete toj osobi kako ste vi
ekstremno uspješni i ekstremno divni i šta je ta osoba propustila u svom životu. Tako da posvetite se karijeri, gledajte da upišete neki kurs, da prosto učite neke nove vještine i tako skrenete misli sa jadikovke na vašu propalu vezu i prosto da skrenete pažnju sa vašeg slomljenog srca. Kada prođe 40 dana, vi isplanirajte da radite sve što niste mogli u vezi. U vezi niste mogli, možda dosta stvari, niste imali vremena da odvojite za neke vaše hobije. Možda ste htjeli na alpinizam ili na tango ili na penjanje uz veštačke stene ili na salsu, ali prosto niste imali vremena jer ste neko svoje slobodno vreme odvajali za partnera i za zajedničko vreme. Sad imate to slobodno vreme i idite na neki kurs, usavršite sebe, prosto spoznajte neku novu vještinu, možda vam je i bivši zamjerao i vi ste htjeli da se penjete uz veštačke stene, ali on je tvrdio da ćete vi tako da se povredite i to vam nije dao. To dajem za primjer da postoji možda neki oblik sputavanja u vezi i sad napokon ste slobodni i možete da radite šta poželite od tih slobodnih aktivnosti. Će vam bolje. Potrebno je vreme. Naravno, ja savjetujem da što brže okrenete list, da pustite sebi 40 dana. Posle 40. dana pojedete žito i zapalite sveću za zdravlje dragoj osobi. I prosto nastavite dalje sa životom. Znači, kada krene da vas boli, tišti, da plačete, znajte da je to prolazna faza, da je to kao rana koja mora da zaraste. Ne kontaktirajte bivšeg. To je jako teško. Vi ostanete kao u prijateljskim odnosima, onda se ponovo viđate i ponovo kontaktirate i ta rana nikako da zaraste. Prosto presjecite, nemoj da ga stokujete i da ga pratite na društvenim mrežama. Mislim, možete još uvijek da budete prijatelji, ali prijatelji koji će se možda nekad kasnije u životu vidjeti i sresti, ali sad trenutno ne, nikako. Znači, pokušajte da smanjite kontakt, da nemate kontakt sa bivšim, da ga ne pratite na društvenim mrežama, da ga ne uhodite. Znači, prosto ostavite to iza sebe i okrenite novi list. I pokušajte da izvedete sebe na dejt. Ne sa drugom osobom, nego sami sebe, sami da izađete u poslastičarnicu i naručite svoje omiljeno jelo ili to je omiljeni slatkiš, ili da izađete sami u bioskop, idete sami u biblioteku, da kupite sebi cveće, kupite sebi čokoladu, možda nešto, neku sitnicu koja će da vas obraduje. Prosto gledajte da ugodite sebi i gledajte da budete samo zadovoljni, to jest da pružite sami sebi ono što ste možda očekivali od dragog da vam pruži. I nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Još jednom ću ponoviti, gledajte svoj bol kao normalan, niste jedini koji patite. Prosto trudite se da preživite prvih 7 dana najbezbolnije, kasnije će biti lakše. Ušuškajte se, budite nežni prema sebi, jedite najdivniju hranu koju možete prvih 7 dana, dosta sladoleda i čokolade i budite nežni prema sebi, to je najbitnije. I ja vam želim brz oporavak i da imate srećan i lep život. I ljubim vas puno. Ako vam je ovaj video pomogao, meni bi bilo mnogo drago da ostavite like i da se pretplatite na moj kanal i da se pridružite skupini kreativnih ljudi i jatu kreativaca. Tako da vas molim da pritisnete zvonce da dobijete notifikaciju kada ja izbacim novi video i vi ste najdivnija publika.